primarno je da tokom leta Piroćanci i svi ljudi iz okoline mogu da dođu na otvoreni bazen. Kao što ste videli, 2500 kvadrata skoro vodene površine ima. U okviru tog bazena može da se izdvoji i prostor za olimpijski bazen. Tu su promenjive dubine. Vodili smo računa o bezbednosti ljudi. Dubina bazena je 1,6 metara u najdubljem delu. Ide polako do nule u nekim delovima koji su bliže, da tako kažem, ivici prostora, dakle da bi deca bila bezbedna. Radit ćemo vjerojatno i tobogane, još jedan potpuno manji bazen za decu. Dakle, bit će tu dosta sadržaja i restoranskog tipa i tako dalje i tako dalje. Veoma je bitno što se postrojenja za pročišćavanje vode koriste od zatvorenog bazena. Dakle, ne ulažemo novac, to na taj način smo pojeftinili projekat i uredit ćemo sav okolni prostor. Ja mislim da će ovo, kad se završi onako kako smo planirali, stvar nadzora je da to bude sa izvođačima onako kako smo planirali, da ne bude nešto nepredviđeno, biti zaista nešto što će zadovoljiti čak i one koji imaju vrlo stroge kriterijume i ukuse i koji su videli otvorene bazene i vampire.